Dobrodošli u novi serijal na mome kanalu. Ja sam Mirza i u ovoj epizodi ćemo igrati nešto bez Napoleona. Uglavnom, za sad ćemo uzeti Francusku, mada ćemo snimati sa ovim koalicijom. Ali eto, prvo da riješim ovo. Znači 5 sekundi mi je trebalo da uđem. Ovo je... Znači ova igra moram se čuvat. Pazite da me ne napravi, za njih me boli klinac. Znači odmah ćemo ovim Kristijanu Bambicu, znači bože. Znači moramo uzeti Talmon i Marsile. Super. Idemo. Ajde. Svi u napad, jedan je Hase. Idemo. Kad čekaj ću ja da me napadnu. Znači u Španjolcu me ne interesuje, samo nek ne osvajaju dobi. Stalo je sve dobro, hajde. Bilo bi vaše da smo ovo radili. To što možemo ovo raditi. Tite, ubost. Spada. Kako će oni mene? Kako će i oni imati? Što vi odgovarate možda? Ako ćemo napraviti nešto lakše. Idemo vamo. Inače, pitao sam vas da li ćemo snimati Glory of Generals, ali predomslio sam se da epizoda još nije izašla zato što se dugo uploaduje onaj vlog sa baš bunara. I dobro se ja krenuo brat. Oho, vratili smo im. Vidimo. Napoleon to 30. Vidjela sam full health. Podrika vokta. Opasno ba. Podrika bole. Vidite uvijek se neću, ne znam što mi se gubi glas. Udrite. Tako je, još sam ga udario. Ali onda je kao došlo. Hajdemo. Tu. Znači, ostrano smo opasnost. Udri ih, bale. Kad se to Napoleon sve zabije. Znači tako ćete se ravnati. Pa hajde da se poravnamo. Udri. Oj, samo nije pukat baš. Da kurba.
da dobijem titula, djeca, jer to bi titula, tipa. Da sam ja logičan ljudi. Ovo već onda bude. Runda 7. Šta radi, ima veliko, ba. Skoro ne pričam, sine moj. Šta su ovi stanica konti frajere? Stevek, я Наполеон забив ніц, будь ласка. Хотел конки прода направо. Вот. I italijanski var sljedeći. To je bilo tu ljudi što se tiče ove epizode, vidimo se u sljedećoj epizodi ovog novog serijala. Sada vam predstavim što bi to moglo biti. Mogli bi igrati malo ovo Conquest sa Otomanskim carstvom, zašto? Zato što su to Turci. Eto i to je bilo to što se tiče ove epizode, vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!